Pozdrav svima ljudi, čekajte, moram da isečem malo. Ljudi, samo da vidim nešto. Ljudi, danas konačno snimam igrice. Danas igramo ovaj Minecraft. Da, ja sam već napravio svoje preživljavanje, izvinite što nisam snimao to, ali zato da nisam ni otkrio za ovaj, za snimanje videa. Dobre, šta si natrpao veliki od mog jorgana ovdje, šta će mi lupiti? Snimam. Ljudi. Evo ljudi, to je moje preživljavanje. Ima milion stvari. Milion? Možemo da... Evo, sad ću vam pokažem sve što sam pravio. Da imam basko nešto fan. Šupani, arani. Mislim uvek je. Ovo nije pravi Minecraft. Znači, vi vidite sami. Imam i kanalizaciju, imam sve, imam i WC, imam sve. Ovdje imam sve. Ovo je moje kuće, najzanimljivije i sve sam odgradio s takvom. Imamo tu ljudi, ovo je kako se zove, grob. Imamo kanalizaciju, imamo bazan, pored kanalizacije, moj bože. I možemo da skočimo kod car vodu, imamo ovo, imamo ovo, imamo kanalizaciju, imamo ovo, imamo ovo, imamo ovo, imamo more. Nemo šta nemamo. Znači sve imamo, imam sve. Sve sam ispravio, i ovo, i ovo, i vanzemuljce, sve. I tank, imam tank, tankić u kojem ne mogu da uđem, motherfucker. Ovo sam probao neki nether portal, naravno da ne može, ovo nije pravo. I ove ljudi, ne sam napravio puša. I trebalo bi, ja mislim da... Ne. Tam. Ne. Moram to da izbrišem. Da. Što se dešava? Ne. Fuck. Danas počinjamo ovdje. Ljudi, ako vam se svidio ovaj video, mislim imaju da vam pokazat ću vam, vidjet ćete u moj, imam i kancelariju, ne mogu da ulazim nigde sada, baš. I ako vam se svidio ovaj video, ovdje mi pokazite like, komentar i subscribe. Vidimo se. Rekla sam ti da ovdje zatvaraš, nisam dobro, vidimo se.